Ja mogu prvo da kažem da ja veći oblik diskriminacije nisam video nikad u životu, još od Drugog svetskog rata, to što se dešava na prostoru Kosova, da vi jednostavno odvajate deci srpske nacionalnosti, ne daju da se takmiče, ne daju da treniraju, bilo šta slično. Mi zajedno radimo kao Fudbalski savez Srbije, kao krovna organizacija sa našim regionalnim savezom i gospodinom Muljarevićem, koji je na njegovom čelu u Severnom Kosovskoj Mitrovici, i zajedno sa državom ćemo preduzeti naredne dana korake. Taj odgovor će biti čvrst i odlučan, i ovo je izašlo sve iz okvira sporta, iz okvira ne samo fudbala, nego svi sportovi su ugroženi, svi ljudi koji igraju tamo su ugroženi, i mislim da će jasno biti odgovor u narednim danima države. Ja sam i danas pričao sa gospodinom Petkovićem, direktorom kancelarije, i vidjet ćete. Svi ćemo zajedno preduzeti oštre mere. Naša država i naš savez bit će uvek uz njih i maksimalnu podršku će imati u svakoj stvari. Ovo je prosto neverovatno. Mi ćemo se vratiti i UEFA i FIFA povodom ovoga, jer ja ovakav oblik diskriminacije nikad nisam video. A znate da je i UEFA i FIFA bori se protiv diskriminacije na bilo kom koraku, i to je jedan od najvažnijih postulata na čemu je zasnovana čitava priča UEFA i FIFA. Ja mislim da će ovde biti ozbiljnih kazni i ozbiljnih reakcija, jer ovo ovako ne može nastaviti.